sirova torta od jagode i kupina. A, to je ovaj sirova torta, interesantno. To je onaj raw cake. A to je sad moderno, da. Moj otac ima, ja mislim, jedno 5 košnica. I onda uvek daje pravi pravcat i dobar med, zdrav. Onda svi se fino skupimo, kući on nama podeli da mi imamo. Znači, koliko smo rekli, 2? Kako je ovo zdravo, ovo vam je čisto zdravlje, ovaj med. Ja više volim nešto što je slađe i više kaloričnije, jel? Ali ajde, probat ću. Razumem ovo slađe, ali zašto kaloričnije? Ako je dezert ukusan, zašto mu je mana nedostatak kalorije? Domaćini dok kuva troši kalorije. Vidjet ćemo kako će jagodice bobice ispasti na kraju, ali veselinih priprema u sjajnom raspoloženju. Mada, nešto kao da se zbunio odjednom. Ne znam kojim redom da poslažem. Tušice, aj molim te, možeš li doći da mi pokažeš? Ja ne znam da li prvo crveno ili ovo rozo. Rekla sam ti već. Ili ovo ne, može? Ne, to, rekla sam ti prvi da ovaj rozi. Ovaj? Da. Nemoj da se deraš na mene, još sada se skinem pre televiziju. Sada bi na televizor da izađem go. Nemoj, molim. Dobro, ako ne moj, onda ću da... Moj onda da se derate na mene. Ili ovaj, ovaj da, dobro? Da, bude lepo. Šta je kad imaš žensku u kući pa ti fino pomogne, pokaže gdje šta treba. Nego ona zna tako nekada se malo izdere na mene, ali šta ću ja to volim. Kad se zasluži. Ja. Volim ja njen glas i da čujem. Ravnije, cile ravnije, nauči me najbitnije. Evo, ovo sam završio. Šta treba sa ovim da radim? Ništa, sad to treba... U zamrzivač, je tako? Treba malo u zamrzivač i onda ćemo staviti ovaj drugi film. Može, hvala. Ljubim te. Mm-hmm.